Spremna sam da se oslobodim svojih strahova. Ako imaš višak kilograma, neće ti pomoći ni čelična volja i disciplina, ni ma kakve dijete. Može zaista da budeš uporna i da mesecima ne pojedeš ni jedan zalogaj zabranjene hrane. Nažalost, kada volja i disciplina popuste, kilogrami se ponovo vraćaju. To je zato što nisi radila na uzroku. Radila si samo na spoljašnjim efektima. Pravi uzrok prekomerne težine je obično strah koji stvara zaštitni omotač oko tela. Možeš se protiv toga boriti čitavog života, a da ne dođe do pravog uzroka. Možda veruješ da si bezvredna zato što ne možeš da oslabiš. Međutim, tvoja potreba za sigurnošću se ne može ispuniti na mnogo pozitivniji način, a onda će se težina smanjiti sama po sebi. Reci, spremna sam da se oslobodim potrebe za prekomernom težinom. Spremna sam da se oslobodim straha. Spremna sam da se oslobodim potrebe za zaštitom. Bezbedna sam i sigurna. Ovisnici obično beže od sebe. Štetne navike su im potrebne da bi ispunili prazninu u sebi. Ovde sam u pravo vreme. Svi smo mi na beskrajnom putovanju kroz večnost i vreme koje provodimo u ovom životu je samo tren. Izabrali smo da dođemo na ovu planetu da bismo naučili lekcije, poradili na svom duhovnom razvoju i proširili svoju sposobnost da volimo. Ne postoji ni pravo ni pogrešno vreme za dolazak i odlazak. Uvek dolazimo usred filma i odlazimo usred filma. Odlazimo kada završimo određeni zadatak. Dolazimo da naučimo da više volimo sebe i da podelimo tu ljubav sa svima oko nas. Došli smo da dublje otvorimo svoje srca. Naša sposobnost da volimo je jedino što sa sobom nosimo kad odlazimo. Da danas odlazite, koliko biste poneli? Rad na sebi nije cilj, to je proces koji traje čitavog života. Uživaj u njemu. Mogu da radim šta poželim. Sada sam odrasla. Mogu da radim sve što poželim. Svaki put kada radim ono što želim da radim, desi mi se nešto divno. Za mene može biti blagotvorno da nekome ponekad kažem ne. Što više slušam sebe, sve mi je zanimljivije u mom svetu. Moje pravo da se zabavljam. Što sam zadovoljnija, to me ljudi više vole. Volim i cenim sebe. Zadovoljna sam sobom. Sve je dobro u mom zanimljivom svetu. Sreća je kada smo zadovoljni sobom. Zaslužujem sva dobra života. Ponekad, kada nam naše unutrašnje poruke govore da nismo zaslužili da budemo srećni ili kada ostvarimo nešto pozitivno u svom životu, a prethodne poruke nismo promenili, desit će nam se nešto što će odskakati tu našu sreću. Kada ne verujemo da zaslužujemo dobro, sami ćemo odseći granu na kojoj sedimo. Ponekad ćemo se povrediti ili će nastupiti neki fizički problemi, kao što su padovi ili nesrećni slučajevi. Vreme je da počnemo da verujemo da zaslužujemo sva dobra koja život nudi. Neke stvari u koje smo verovali nikada nisu bile istinite. To su bili nečiji strahovi. Dozvolite sebi da preispitate svoje misli. Promenite sve one koje su negativne, jer vi to zaslužujete. Ja zaslužujem radost. Mnogi od nas su uvereni da nisu dovoljno dobri i da ne zaslužuju bolje. Počnite rad sa afirmacijama da zaista zaslužujete bolje i da ste spremni da prevaziđete ograničenja svojih roditelja i svoga detinjstva. Stanite ispred ogledala i recite sebi: zaslužujem sve najbolje. Zaslužujem radost. Zaslužujem ljubav. Zaslužujem uspeh.
Raširite ruke i recite: otvorena sam i prijemčiva. Divna sam. Zaslužujem sva dobra života i prihvatam ih. Naučimo svoj sistem uverenja još kao sasvim mali, a onda idemo kroz život stvarajući iskustva koje će odgovarati tim našim uverenjima. Slušam poruke svoga tela. U ovom svetu stalnih promjena odlučujem da budem fleksibilan u svakom pogledu. Spreman sam da menjam sebe i svoje uverenja da bih unapredio kvalitet svog života i sveta. Moje telo mi šalje poruke koje sada pažljivo slušam. Spreman sam da ih primim. Obratit ću pažnju i učinit ću neophodne ispravke. Svome telu dajem sve što mu je potrebno u svakom pogledu da bih mu vratio dobro zdravlje. Pozivam svoju unutrašnju snagu kad god mi zatreba. I tako i jeste. Naše telo je kao i sve ostalo u životu ogledalo naših unutrašnjih misli i uverenja. Svaka ćelija odgovara na svaku našu misao i svaku reč koju izustimo. Moje telo, duša i um su zdrav tim. Naše telo uvijek razgovara sa nama. Šta mi činimo kada nas telo opominje blažim ili jačim bolom? Obično posegnemo za tabletama. Time u stvari kažemo svom telu: umukni, neću da te slušam, ne govori mi ništa. Tako se ne voli svoje telo. Kada se bol javi ili kada osjetite da nešto nije u redu, sednite mirno, zatvorite oči i pažljivo se zapitajte: šta je to što treba da znam? Sačekajte odgovor nekoliko minuta. On može biti krajnje jednostavan kao idi spavaj, a može biti i snažniji. Ako želite da vaše telo bude zdravo, neophodno je da budete deo isceliteljskog tima tela, uma i duha. Dobro zdravlje znači odsustvo zamora, dobar apetit, lako padanje u san, lako buđenje, dobro pamćenje, dobro raspoloženje, preciznost, misli i delanja, kao i časnost, skromnost, zahvalnost i ljubav. Koliko si ti zdrav? U harmoniji sam sa prirodom. To znam i prihvatam. Volim i cenim sebe. U mom svetu sve je u redu. Udišem dragoceni dah života i dozvoljavam svom umu, svom telu i svojim osjećanjima da se opuste. Nema potrebe da plašim sebe. U harmoniji sam sa životom u celini, sa suncem, mesecom, vetrovima, kišom, sa zemljom i njenim kretanjem. Sila koja pokreće zemlju je moj prijatelj. U miru sam sa svim elementima. Elementi prirode su moji prijatelji. Fleksibilna sam i opuštena. Uvijek sam bezbedna i zaštićena. Znam da mi se ništa loše ne može dogoditi. Spavam, budim se i krećem potpunoj sigurnosti. I ne samo ja, nego i moji prijatelji, moja porodica i svi koje volim također su bezbedni. Verujem da će me sila koja me je stvorila zaštititi uvek u svim okolnostima. Mi stvaramo svoju sopstvenu stvarnost i zato ja za sebe stvaram stvarnost jedinstva i sigurnosti. Tamo gdje sam ja, oko mene je uvijek ostrvo sigurnosti. Bezbedna sam. To je samo promjena. Verujem u sebe. U mom svijetu sve je u redu. Odaberi u svome umu sliku nečega što stvarno voliš. Cveće, dugu, neku posebnu pesmu ili omiljeni sport.
Neka to bude slika koju ćeš prizivati svaki put kad počneš da plašiš sebe.